ne zanima ga jedno vidjeti. Daj, Boro. Bilo šta sam ono radi. Zara, kupila pile, ko ću da? Oh, šta pametno. Ja znam da je okej, nego ja ću. Da, bolje da vam čuje, da budete tako sigura nego da nagađa. Da, da. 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 Da, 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 da. Zna, pa sad kad sam izvala, bila je su zajedno. Ali, ajde, ne mogu što zamislimo ovoma kako priča. To je da braće, što je jedan. Šta, nisam nikad pričala s Draginjem, pa mi je. Što je drago. Ovo se ređa, sve što postoje da posljedite. Imamo prvo ne zanima mi joj jedno.